Najbrutalnija godina je sada iza nas. Pamtit ćemo je po mnogo čemu, ali i po brojnim skandalima u reality show programima. U Zadrugu 4 All Stars uselile su se mnoge reality zvezde koje su do sada se isticale u reality programima. Među njima su Kristijan Golubović, Vladimir Tomović, Miljana Kulić, Marko Janjušević, Janjoš i mnogi drugi. Kao što se očekivalo tokom ovih 5 meseci, došlo je do mnogih skandala. 5 najbrutalnijih tuča. Tokom nekih je čak došlo i do diskvalifikacije. Napravili smo malu retrospektivu 5 najžešćih reality sukoba. Kristijan Golubović i Janjoš. Kristijanu je smetalo to kako se Janjoš ponaša prema ljubavnici Maji Marinković, pa su započeli svađu, zbog koje je izbio brutalan sukob i intervenisao je ceo tim obezbeđenja. Golubović je držao Janjoša za glavu i palčevima pokušavao da mu povredi lice i da mu dopre do očeh jabučica, što je veoma bolno, ali nije uspeo jer su ubrzo bili razdvojeni. U jednom momentu čak se čuje i zvuk koji se može uporediti sa lomljenjem kostiju. Janjuševa garderoba je bila potpuno iscepana nakon sukoba, zbog čega se on presvukao u dvorištu. Sukob majke i ćerke, tačnije Marije i Miljane Kulić. Tokom novogodišnje žurke u Zadruzi došlo je do žestokog okršaja majke i ćerke Miljane i Marije Kulić. Miks je pijan tokom noći spopadala muškarce, te je Marija pobesnela i pokušala da je urazumi. Međutim, kako nije uspela rečima, počela je da je čupa za kosu, a obezbeđenje i zadrugari su ih razdvojili. Marija je zatim krenula da prati svaki Miljanin korak, a ona je bežala od nje. Također je zabeležen i ženski fajt, Nadežda Biljić protiv Kulićki. Miljana je vređala Nadeždu i njen moral, nakon čega je pevačica poludela i fizički nasrnula na nju, a u sve se umešala i Marija. Svako ko je hteo spavao je sa tobom i ti meni nešto pričaš, Miki, Čorba, Toma, i molim te da mi ti ne pričaš o moralu. Ja sam ovde moralna gromada za sve vas, rekla je Miljana. Žena koja je trudna u tangama bila u bazenu, u jednoj ruci bambus, u drugoj cigareta, i moli Paneta i Boru da je jebu jer nema ko. Ej, trudna žena, uzvratila je Nadežda. Miljana Kulić je nakon ovih reči pobeđala, pa je majka Marija morala da reaguje. Ona je jedna kurvetina. Čula sam ja pre neki dan šta priča, rekla je Marija Miljani, a zatim je Nadežda skočila na Mariju zbog ovih reči. Uhvatila je za ruke, a zatim je prišla Miljana da je odbrani. Nadežda je udarila i Miljanu rukom, a zatim i nogom. Kulićeva se povukla držeći se za stomak koji ju je zaboleo od siline udarca, a nedavno je imala abortus. Također zabeležen je i fajt između muškarca i žene, odnosno Frana Pujasa i Tare Simov. Kako je Tara Simov ispričala, Franjo je gurnuo na krevet kako bi on prošao, što je nju iznerviralo. Šta me guraš? Sve vreme me gura. Rekla sam ti da mi se ne obraćaš, smrade smrdljivi, urlala je Tara Simov. Franjo je gurnuo i sve snage, a onda je počela i tuča. Ona ga je počupala iz sve snage, a Fran se branio i uzvratio je. Zadrugari su brzo skočili kako bi ih razdvojili. Također zabeleženo je i gađanje hranom, a učesnici ovog sukoba su Maja Marinković i Marko Janjušević Janjuš. Ovaj snimak postaje viralan i za manje od mesec dana pogledalo ga je preko milion ljudi. Bio je prvi na YouTube trending listi, a kada ga pogledate, ako već niste, bit će vam jasno i zašto.